Zašto si padala na take stvari što ti maca priređuje, pljujete i govorite kad znaš prvo dobro šta je istina? Nisi trebao uopšte da obraćaš pažnju na nju. Ako gledam ja kao majka, došla sam do zaključka da je devojka imala sreću nad listom. Vi kad odete kod neuropsihijatra, prvo što vas pita, ko ste, šta ste, kakvi su bili roditelji, zbog čega neko vuče neke frustracije kao odrasla osoba. Ja nisam rekla da treba neko da ubije, kao što kažeš ti Miljane, treba nekoga da ubije. Ja, ne, nisi ti uklipao, ti sada si rekao. Ja ovu devojku žalim, iskreno. Kao majka, ja je nisam napala ni jednu ne treba da me žalite. Ja te žalim. Pošteš macu, ti, šta? Danje seri, Miljane. Ja kad sam ušla ovde, ja nju nisam, zato ona kaže ja jesam šlihtan. Ja pokušam dok živite na ulici i šijete, ne možete mene da žalite jer sam ja zeta za vas. Kako je rado? Ja nemam šta da kažem. Kako sam ušla unutra, ja sam s njom bila fina jer ja mislim da sam ja šlihtan. Ne mogu da shvatim. Da tolika mržnja. Pa to je posao šiti, šta je to ružno? Neke frustracije, zbog toga ona toliko se upomina devojke koja je lepa i koja je zgodna. Pogotovo sad kad je videla da je došla majka u zadrugu. Zato što je to malo jedinstveno, nije to tako uobičajeno da nečija majka uđe u zadrugu. Ja znam da se tu javljaju neke vrste ljubomore i da je to tako i da više ne treba da raspravlja. Ja sam je rekla i danas da ne treba da raspravlja da bada na macine fore i fazone. Našli su se mnogi prozvani s obzirom...